Na član 2. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Ana Marija Viček, Balint Pastor, Arpad Fremond i Zoltan Pek.Predstavnik predlagača i Odbor za zaštitu životne sredine prihvatili su amandman.Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije.Konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo Predloga zakona.Ana Marija Viček, izvolite. Zahvaljujem.Poštovana predsednice, poštovana ministarko sa saradnicima, poštovani narodni poslanici i poslanice, dragi kolege, ja bih volela samo radi javnosti da kažem par reči o ovom našem amandmanu. Naime, mi smo podneli amandman na član 2, tačka 9, pošto u članu 2 se navode ciljevi koji se odnose na nacionalne parkove, mi smo predložili da se u tački 9 dodaju u reči i sport i rekreacija. Naime, prvih 8 tačaka ovog člana opisuje tu biocentričnu funkciju, što je izuzetno bitno, naime, zaštitu prirode. Međutim, pored toga bi trebalo, po našem mišljenju, i antropocentrična funkcija nacionalnih parkova da se istakne i zbog toga mislimo da bi bilo dobro da se unesu i reči sport i rekreacija. U puno slučajeve se dešavalo da su udruženja, sportske rekreativne udruženja, podnosili zahteve za odobravanjem održavanja raznih sportskih manifestacija, međutim, neki od javnih preduzeća, nacionalnih parkovi su odbijali te zahteve govoreći da nisu nadležni i dodavajući reči sport i rekreacija smatramo da bi sad došlo do prevazilaženja tog problema i da bi moglo da dođe do poboljšanja zakona na taj način. Naime, trebalo bi naglasiti to da u strategiji razvoja sporta u Republici Srbiji za period 2014. do 2018. godine očekuje se između ostalog i povećanje obuhvata bavljenja građana sportom kroz razvoj i unapređenje sportske rekreacije, takođe i strategija razvoj obrazovanja u Srbiji do 2020. godine stavlja veliki naglasak na ekskurzije, nastavu u prirodi, rekreativnu nastavu za koju bi nacionalni parkovi bili idealna lokacija i na ovaj način se ovaj zakon u nekoj meri usaglašava i sa ostalim resorima, sa ostalim ministarstvima. Zahvaljujem. Ministar Bogosavljević. Hvala narodnoj poslanici za obrazloženje amandmana i sa zadovoljstvom mogu da konstatujem Vlada prihvata ovaj amandman.